Za neke ljude je 12.000 dinara veliko kao kuć, dok drugi za taj novac ni cipele ne mogu da kupe, barem ne onakve na kakve su navikli. S druge strane, mnogima je ovaj novac dobrodošao da zakrpe rupe u svom kućnom budžetu. Aranđelovčani koje smo anketirali uglavnom su novac potrošili za plaćanje računa, kupovinu namirnica ili da bi se pomoglo deci i unucima. 100 evra još uvijek nisam potrošila. A na što ćete potrošiti? Pa ne znam, iskreno. Verovatno na ispite ili nešto oko fakulteta. Pa uvijek sam nađe za 100 evra, ne nešto posebno, nešto kuće. U stvari, dao sam ih onome koje je glavni blagajnik. Snajka. Spojila sam se kuće s ćerkinim i kupila mašinu za veš. To vam je bilo najneophodnije? Da, ono što nam je neophodno, to smo dodali još malo, pošto nema za 200, baš nego malo jače. Kako ste potrošili 100 evra? Pa, platila sam neke račune, onda porez i nisam 2 mjeseca plaćala struju. Kupila sam, dala sam unuku 7.000 za rođendan, eto to. Koliko vam je značilo? Mnogo, mnogo, jer ja imam 24.000 penziju, a imam 4 unučića. Svakom trebam da i dočekam i da im pružim. Mnogo mi je korisno. I oni 4.000 i ovo. Kupila sam cipele koje su odmah pukle i morala sam da ih reklamiram. Znači, nisam ih još potrošila. Još uvijek imam tu još neki dinar. Dolazile su mi unuk i čerka i zet i njima sam tu spremala malo klopice, ovo ono već. Tako. Koliko vam je to značilo? Pa, iskreno, trenutku sad ovom je značilo, pošto muž nije mogao da radi ova 2 mjeseca, 3, tako da smo se samo bili sveli na ovu moju penziju i značilo. Ja mislim da je svim ljudima moje kategorije značilo. Nije značilo ovima što imaju hiljade, njima ništa to nije značilo, a nama je značilo, Boga mi, jeste. Meni je značilo, iskreno, da. Kako sam potrošio na decu? Na decu, pa nešto za proleće sad od garderobe i to je to. Nama, kao što vidite, baš ne treba mnogo. Koliko vam je značilo? Pa, sigurno da nije to beznačajno. Dobro je, svaka pomoć je dobra, nekom više, nekom manje.